Da ste, šta ima, šta se radi. Evo mene ponovo. Reših da napravim još jedan video vezan za New York. I šta bolje nego pustiti da ide na kao video snimak pešački prelaz u Beogradu. Imam ja dosta snimaka vezanih za New York i iz New Yorka, tako da koga baš interesuje i nije gledao moj kanal, može da pogleda dole u opisu, imaju linkovi ka drugim kanalima, između ostalog i priče iz New Yorka, gde ima mnogo videa iz New Yorka, tako da ne potrebe za ovu priliku, ako pričam o New Yorku, da pustim i video iz New Yorka, mogu da pustim video iz Beograda. Na kraju krajeva to jeste paralela neka. Znači, bio sam 16 godina u New Yorku i sad sam se vratio u Srbiju. Baza mi je realno bila u Smederevu, ali sad sam se prebacio u Beograd i tako ono kao, skoro sam pričao s nekim u vezi toga svega kao, i bila je neka priča kao, eto ti izgubio si kao 16 godina života kao u New Yorku. Prako, ili ideš ti nekad, rekao, negde iz svog grada, na more, ne znam ti, ovde, onda levde, pa idem kao turista, rekao. Pa kao idem. Pa rekao, to ti isto to, samo što sam ja bio turista 16 godina. Ljudima malo, ne mogu ljudi to malo da dobace. Ja ću probati to da objasnim vrlo jednostavno. Vi kad odete negde, nije vam dobro. Ne treba vama 16 godina da vi shvatite da vam nije dobro, kao vi vrlo brzo ono možda probate negdje da živite, nemam pojma, godinu dana ono kao i kažeš, ej, nije ovo za mene, 2 mjeseca, 3, 5, nekom se ne svidi ono i vrati se kući za 5 dana otprilike. Sad nisam ja bio tamo 16 godina zato što mi se nije svidilo, meni se svidilo jedno 14 godina sigurno, 13-14 godina. A mene je dotukla korona, ali mislim i da sam živeo u bilo kom delu sveta drugom, da nije bio New York, da bi isto postupio, pogotovo što nisam bio pod nekom, kako je rekao, obligacijom, znači nisam imao decu tamo, ne znam, znaš ono, kad si se skućio, što kažu ljudi, imaš porodicu svoju, imao sam ženu, a žena je ostala u New Yorku, tako da smo se razišli i to je to. Nismo bili baš nešto u super odnosima. Ta korona je u principu udarila pečat na sve. Čak je kako ste imali nekih ono stvari koje ste mogli da prevaziđete i da uradite neki kompromis, sve živo. Kad je korona došla, mene je to, kako bi rekao, ono, šamarilo bržašće. Nismo bili na istoj strani. A ona je bila u fazonu korone, ja sam bio u fazonu protiv svega toga i onda smo, znaš, ono kao, ja nisam se vakcinisao, ona jeste i tu, i nisam ja jedini. Ja sam naslušao se priču baš koliko se samo veza brakova svega živoga, ono kao, rasturilo zbog korone. A to im je bio cilj. Ali to se treba da kažem, znači nije mi trebalo 16 godina da shvatim da mi ne odgovara New York. Meni je New York bio veoma zanimljiv. Ja sam čovjek koji voli nove stvari, iskušenja, izazove, svaki dan da je novi dan, drugačiji. I New York ti nudi baš to. Osim ako sad ne radiš neki posao, što ja kažem, stacionirani, znaš, ono, ustaneš, odeš na posao u 9 lupa sad i vratiš se kući u 6, onda ti praktično ni ne vidiš New Yorka. Ali ja sam bio na ulicama. To svo radno vreme što su drugi ljudi sedeli u kancelarijama, radili neke poslove negde na nekom mestu, ja sam se šetao po ulicama. I meni je to bilo izuzetno zanimljivo i dobro. I posao koji sam se bavio u početku bio je skroz drugačiji, ali na kraju sam završio da sam šetao i brinuo se o psima, što mi je bilo ono fascinantno da možda živiš od toga. Bio to neki poluposao snova ako volite životinje i prirodu. Jer ipak ja sam gledao sad na ljude oko sebe i
ovaj sad mora da ode, mislim, pošto sam prošao ja taj drill, tako, prvi poslali su bili ti, odeš negde, budeš negde u nekoj prostoriji, negde na nekom mestu, radiš nešto, 8 sati, jebi ga, i ono kao, posle toga ti kao živiš, vratiš se kući ili ne znam šta, i onda možeš da ideš dalje, kao, ako imaš snage. I uglavnom se radi sa ljudima, razumeš, a kada radite sa životinjama, to je drugačija stvar. Ako volite životinje, onda praktično ni ne radite, jer čekaj sad, čemu je razlika bila između mene, koju uzmem psa, jedan, dva, tri, nije bitno, i šetam se s njima po parku, prirodi, i nekog ko to radi zato što ima psa. Da li mi razli, ja sam to tako postavio sebi, zato što meni je to tako bilo. Rekao, čekaj, ovaj čovjek sad ide i šeta svog psa. I on voli tog psa. I on bude napolj pola sata, koliko već ima vremena, neko i duže, okej. Okay. I nikomu ništa ne plaća, ili tako? On tu praktično i mora da uradi, mora da prošestate psa jedno, tri po dnevno, okej. Okay. A ja to radim, isto kao i on, znači, plus što mene plate za tako. Dakle, da je to meni nekako bio neki posao, znaš, ono kao, ako si spreman malo da ono više radiš, možeš tu mnogo dobro se zaradi. Ja nisam bio spreman da više, ja sam bio spreman samo da živim. E kažem, dok vi sad prolazite svi tim ulicama, parkovima, vi se nagledate takvi stvari, da je to nešto nevjerovatno, pošto New York je stvarno ogroman grad i ima otprilike New York i okolina stanovnika koliko cijela Srbija, i sad razmišlja o tome. Naravno da ja nisam vidio svakog građana New Yorka, ali vrlo retko mi se desilo da ono sretnem istu osobu za 16 godina na ulici. Mislim, sretnem komšije neke tu koje znam, okej? Okay? Ali ovako sad odem na ulicu, bilo koju ulicu, i da prošetam ulicom, kakve, brate? Sresti jednu istu osobu gdje je bilo nemoguće. Osim ako to nije neki prodavac, neko što radi na isto mesto, ali od ovih prolaznika, kao što sad prolaze ulicama Beograda, mnogo ih je, različitih, novih, drugih, ludaka, dobrih, dobro obučenih, ludo obučenih, a tek po Subwayu, po metrovu, brate, to je bio hardcore. Onako. Jer vi tu sad imate, jedan pored drugog hoda, najgori klošar, prosjek, narkoman, ono, junkie, i neko ko je jako bogat, oni prođu jedan pored druga, ili idu jedan iz druga, ili, znaš, ta cijela priča je meni bila fascinantna, da sad ova ulica u kojoj ja rupa sad živim je, tu imaju bogataši, ako prođem dve ulice na drugu stranu, da će tu živjeti najsiromašniji deo svet u Njujorku. To je meni bilo tako fascinantno, i taj kontrast jedan i sve to što se dešava između njih, meni je to sve bilo fascinantno. Tako da, možda ste čuli već 100 puta, znači, pora je u putu, a ne u destinaciji, zato što dok putujete do te destinacije, se nagledate, načujete, naučite, smete, plakao nisam, jeli. Ja sam to sve doživljavao kao život. I meni je to bilo jako zanimljivo, da sam čak u jednom momentu rekao, ako je ovo meni ovako zanimljivo, ko zna možda još nekom ko zna srpski, hrvatski, bosanski i gleda YouTube, što ja ne bi snimao malo videe i pokazivao ljudima kakav je New York. Onako. I kroz te videe koje sam ja radio i dok sam snimao sve to, je li tako? Ja sam na kraju, ja znam koliko sam ja promenio mišljenje o svemu tome, ali prosto mi je bilo čudno kad pogledam te neke prve videe, koliko sam ja bio u tom nekom gardu braneći tu svoju odluku, to jest braneći New York, kad nisam trebao da ga branim. Ono, u fazonu, neke loše stvari što su, kao ja sam to pokušao da objasni kako je to okej. Okay. Ali nikad nije bilo okej, okay, niti će biti da nešto bude prljavo umjesto da bude čisto. To je besmisleno. Nikad neće biti okej okay da ono kao vam pored vas trče pacovi. Golubovi da, vrapci da, veverice okej, okay. Rakuni može,
sve sam to doživio kao neki životinski svet. A pacova baš nisam mogu da progutam. I onda sam gledao tu degradaciju Njujorka bukvalno kroz tu prizmu pacova. Što kaže, ljudi, šta si s tim pacima, non stop paca spomeniš. Pa to ti je jedno oličenje koliko je čisto negde, znaš. Sad ne pričamo nekim sad, ono, kao odlaziš na neku njivu, pa sad vidiš pacova ili u prirodi, nekoj divljini. Ne, ovo je grad, ovo je urbana sredina, ti pacova je mnogo u podzemlju, sad sve više i kad pacovi počnu da izlaze na, kažem, ulice i da su, ono, preko dana postali sastavni deo slike koje vidite šetajući sa njujorškim ulicama, onda znači da je prljavština došla do tog nivoa i da je izvor hrane za te pacove postao, kako bih rekao, ono, veliki, da se oni više ne plaše ničega, nikoga i da oni jednostavno izlaze i jedu tu. I pacov nije lud, što bi išao i glođao negde nešto, po nekom džubretu negde gde niko, kad može izađe na njošku ulicu da jede, jebi. Ali kad sam ja došao, njih nije bilo. To ću da vam kažem. Kad sam odlazio, onda ih je bilo već po 3-4 svugde ispred svakog, ono kao. I to pričam za ove manje zgrade, znaš, gde se džubre iznosi, ono, praktično imamo kante za džubre u sklopu zgrade ispred dvorišta ili negde tu. Ove velike zgrade su malo drugačije, to sve. Oni su nekako, kako bi ti rekao, oni džubre iznesu u određeno doba, znači to džubre ne bude non stop svaki dan, on 24 sata na ulici i onda pacov može da ga nađeš uveče noću, da ga sretneš kod tih velikih zgrada, ono kao koje se održavaju, ali kod ovih malih si mogu da ih sretneš tamo. I to je meni bio jedan pokazatelj da je to sve otišlo ono u PM, što kažu. Realno nije, uopšte nisam teo to da gledam, dosta mi je bilo što sam, kad sam došao isto tako video ponegde tog nekog beskućnika, da kažem, koji preko dana lupa sad prosi, naprosi neke pare, pa onda ode kupi cugu, jebi ga. Ti mu daš pare, misliš da je on gladan, no nije, njemu treba za drogu ili za alkohol, jebi ga. To je to. Koliko god mi to hteli da... Ali jebi ga, tu je prosi, znaš, ako imaš nešto sitno, daš mu. Ponekad mu kupiš neku hranu, eto, čisto što njima nije hit, oni vole da daš pare, pa da oni kupe wink-wink hranu, to jest alkohol. I tu su oni, znaš, oni prose su bili u blizini nekih tih, da kažemo, prodavnica pića, jel. Kako je vreme odmicalo, znaš, počeo sam da ih brojim, ono, znaš, ako prođem 6 ulica i vidim 6, da kažemo, prosca, beskućnika, šta god hoćeš, nisu oni svi beskućnici, oni imaju gde da spavaju, neki su samo da prose tu da uzimaju pare, ali bilo je baš sve više, više ovih pravih beskućnika, jel. I onda je to počelo da, znaš, oni sad dižu šatore tu, prave sva skloništa, sve više, više, više. I onda sam razmišljao to, zašto tu? Pa zato što tu ima mnogo ljudi koji prolaze, znaš. On ima neko sklonište svoje koje mu je grad kao obezbedio, ali šta će on u pički mati? Pardon. Negde tamo daleko, razumeš, van dešavanja, njemu treba da bude negde gde u jednu minutu prođe 500 ljudi, da on, ako ti sad probaš da prosiš 500 ljudi, šansa da uzmeš pare je mnogo veća nego negde gde niko ne prolazi, čak što više gde je opasnije mnogo. Tako da pojava sve više pacova, sve više beskućnika, mi je udarila neki taj pečat pred koronu, a korona ga je samo ono, maksimalno, kako bi rekao, ispečatirala, ono, ištambiljila. Da dodam na sve to da kad sam ja došao u mom kraju, je možda bilo, da kažemo, jedno 20% prodavnice koje su, ono, ne rade, da je ono kao za rentu, za izdavanje, što bi rekli. I kako je vreme odmicao, taj broj se povećao, da na kraju je bilo 20% prodavnica koje rade, a 80% koje su zatvorene. Jer ja kad sam došao da živim na tom tu jednom mjestu, ok, to je Broadway 103. ulica, tu je bila na Broadway 102. ulici jedna banka,
HBC, kako se zvala ta HBS, HBC, ne znam, zaboravio sam ta neka banka. I ona je zatvorila kad smo mi došli tu da živimo i rekao, sad će tu neko, to je čošak, znaš, ona dobra lokacija, sad će tu neko da izda. I onda sam ja godinama gledao kako taj lokal nije izdat. I nakon 11-12 godina, pred koronu možda ili posle korone, ništa se ni ne sećam, je taj lokal konačno izdat. A ovi svi ostali nisu i dalje. Znači, broj prodavnica se, ili čega god hoćeš, banki, ovoga, onoga, sve živo, samo smanjivo i došli smo do tačke kad je, kažem, mnogo više ono, prodavnice koje su zapuštene do krajnje mere, znači ono, prljave, u taj zadnji koji je izašao tu nije ništa očistio, nego je samo izašao, jel tako, iselio se, završila mu se ova renta i taj neki što izdaje to nije nikad ni probao ni da očisti, ni ništa, on je samo nalepio ono za izdavanje. To tako stoji, o, po 10 godina i više. Ko zna da li će ikad biti izdato, jer ne vidim razloga zašto je bilo izdato. Cene svih tih lokala su abnormalne. Ja sam računao jedino da prodaješ drogu, ono, baš bukvalno drogu, da bi mogao da ono, platiš rent, jel taj ko prodaje drogu, on neće da prodaje u prodavnici, on će da prodaje iza tamo, u ulici pored, iza, u mračnoj ulici. Jer banke su isto odustale, prelaskom na sve te kartice, da kažemo digitalna sredstva plaćanja, ne potrebe više za cashom, vi da biste uzeli kredit od banke, možete da odete na sajt. I oni će sa vašim informacijama, kad im dozvolite da ih upotrebe, da automatski izračunaju da li ste vi sposobni za kredit ili ne, i u slučaju da ste sposobni, vama će da uplate na žiro račun taj kredit i onda vi sad njega kao koristite. Znači, razloga da vi odete u banku je bilo sve manje i manje, da na kraju je ponestao, znaš, zašto bi sad ta banka imala 100 ekspozitura na svakom ćošku. Zaustavili su se na tome da prave te kioske u kojima kao vi uđete unutra, nema znači niko da radi, nego postoje samo ta 3-2 bankomata i onda šta? Vi uzmete novac i izađete. Međutim, i beskućnici su shvatili da je tu, kad je vrućina leti, hladno, prijatno, klima radi, a kad je zima da je unutra toplo, i onda beskućnik, kad vi izlazite, samo ta vrata se zaključavaju sama, naravno, vi prislonite karticu da vam se otključuju vrata da uđete unutra. Beskućnik da izlazi samo uleti tu, i onda unutra kenja, piša, smrdi onako neokupan, 5 dana leži tu, kampuje, živi tu. Tako da ti onda postaje muka i da uđeš unutra da uzmeš novac. Bukvalno i banke naravno ne reaguju nešto na to, jer fora ime kao, aha, super fora kao, ovo je još jedan razlog da moraš da plaćaš karticom da nema više keša. Znači oni namjerno to rade, naravno. Inače bi mogli da nekog tu, da kažemo, neku patrolu da stave koja će da izbacuje te beskućnike, ali ako ga izbaciš, onda imaš na grbači grad koji će reći, mi štitimo naše, jel tako, beskućnike koji nemaju krov nad glavom, sad imamo koliko hiljada izbeglica su po hotelima stavili tu. Znaš, sve se radi bukvalno ono, vidiš da je ono kao neko demolira društvo, ono, da demolira New York, da je došao tu sa svim zakonima, sa svime, da ga demolira, da napravi da ti je ono, što teže da živiš tu, što mučnije da živiš tu. Dodaj na to sve, kažem ti, tu prljavštinu, znači za vreme korone nisu čistili ulice ono po 2 godine, jer ono, point je u tome što oni imaju tu neku foru da 2 puta nedeljno svi ti automobili što su parkirani, jel tako, moraju da se sklone kad prolazi vozilo koje čisti ulicu. Za vreme korone su ukinuli taj zakon čišćenja, kao rekao što, taj lik što sedi sam u kamiončiću, to što čisti, kao ubiće ga korona, jevi ga zato što prošao i očisti ulicu, kakve veze to ima, ne, ono, vidiš da su namerno sve ono uradili da skenjuju. Jer ti da bi napravio grad u kome sad to sve kao funkcioniše, znaš, oni hoće prvo da ga raščerupaju i onda kao da
oni moraju da dođu to da sredi. Znaš, znaš te fore zavadi pa vlada je kao, prvo napraviš sranje i onda ti dolaziš kao nudiš rešenje. Znaš, ne postoji sranje, ti dođeš kao država, vlast, napraviš ga i onda ti narod pitaš, e, hoćete mi država da sad sredimo to što smo, ne mi napravili, naravno, neko drugi je to, ali mi ćemo dođemo tu s vojskom policijom da zvedemo reda i svi će reći, da. I eto ti policijske države, policijski gradova, 15 minuta grad. Ali kažem, ono, dok je sve to degradiralo i odlazilo, ono, kao, ja sam i dalje šetao po parku, razumeš, mnogo me nisu ulice zanimale, ali kad odem i prošeto s ulicama, video sam da je to sve otišlo, ono, kao. Da je odlazilo, mic po mic. Jel, to nije nešto što se desi preko noći, to mi je ona fora kao, imamo žabe i stavimo ih u ladnu vodu i uključimo da ne grejemo vodu dok ne proključe, tako i žaba sve okej. I onda kad je voda već kreće da ključe, žaba je već kasno i da iskoči sve živo, nije ni svesna šta je se desilo, iskuo se. I to je ta fora analogija sa žabama, je. Tako i Njorčani. Njih lagano kuva i kad bude trebao da ono kao iskoči, da pobegne i ne znam šta, neće moći više. I dokaz za to je bila i korona. Jer kad se desila korona, razumeš, onda više niko nije mogao da ode nigde, ko je otišao pre nego što je otišao, svi gradovi su bili zatvoreni, postavili su te policijske patrole između ovog, između onoga, znaš, ono, bukvalno su napravili, zabranjeno je avionima da lete, zabranjeno je ovo, nema ovoga, nema onoga, i cela fora je bila, sedi kući i naručuju online, da ti se donosi hrana, ne znam šta ovo, ono. To možda ljudi koji imaju mnogo novca, lupa sad i taj novac čuči negdje i čeka, on može sebi da dozvoli da ne radi ništa, ono, ili da radi od kuće, ili ne znam šta. I samim tim što je bio dozvoljen taj rad od kuće u jednom momentu, kao preko Zooma i tih aplikacija, došli smo do druge tačke zbog čega New York se raspada. Tu gomila ljudi živi u tom, da kažemo, financial districtu, znači downtown, Wall Street, je živelo od tih ljudi koji dolaze na posao. I radi o tim ogromnim soliterima u kojima možda ono se skupi 5000 radnika u jednom soliteru. I sada kada tih 5000 radnika više ne dolaze na posao, nego sede kući u papučama i gaćama i zoomuju, pojenta samo da mi se vidi glava, ili tako da imaju mikrofon i kompjuter ili mobilni, šta god već, potreba za svim tim zgradama je prestala. Problem je u tome što sve te zgrade su dole imale svoje, da kažemo, radnje, prodavnice, kafiće, kako god hoćeš, Starbucksove, nazovi šta god hoćeš. Svi ti ljudi dole su živjeli od svih tih ljudi što su radili gore, po tim spratovima. Znači, taj lik sa, kad je pauza sa 50. sprata, siđe dole i naruči omlet, jebi ga, i taj omlet umjesto da košta, ne znam, $8, on je košta $18, međutim, ovaj zarađuje mnogo para i onda mu nije bio problem da plati, i onda su svi živjeli od toga. Kad je korona došla i kad su ljudi počeli da rade od kuće, svi ti dole što su imali prodavničice, ovo ono, svi živi su pozatvarali, jer nije bilo više kupaca. I ti kupci se nikad nisu vratili. Čak i kad je prošla kao korona. Svega 20% možda je popunjeno sa tih zgrada. Naravno, tu ti uleće taj socijalizam koji je ono obuhvatio Ameriku zadnjih 10 godina, ono, komunizam, kako god hoćeš, i pora je sledeća, ti ako ne možeš da državaš tu zgradu, da plaćaš ovo, ono, u jednom momentu, nakon ne znam koliko godina, grad ima pravo da je uzme. A kad je uzme, on može da napravi od zgrade stanove. Sad realno neko je računao da je mnogo jeftinije srušiti sve to i napraviti zgradu koja je stambena, nego preuređivati prostorije za poslovne prostorije za da ljudi žive, jer prosto rečeno svaki stan mora da ima mokri čvor, mora da ima WC, mora da ima, razumeš, tuš kabinu, sve živo. Vi kad imate korporativnu zgradu, ona ima jedan WC na
celom spratu ili dva, oni nemaju, sad svaka kancelara da ima svoje WC, mislim, je li tako? Znači, morali biste sve to da skikembate i da pravite mokre čore, ovo neko će reći, ja, to je lakše, nije, to je skuplje, ali, pošto oni imaju sve te standarde, njima kad se, znaš, ono, kad treba nešto se uradi, to dođe gomila onih ogradi, to sve, to svi u onim modelima zaštitni, to sve mora da bude po maksimalnim standardima, jel tako, te unije svi živi hoštapleri koji otimaju ogromne količine novca. Tako da ono, znaš, sve što se dešava tamo ne ide im na, ono, na ruku. Tamo je bilo par stvari koje su bile, da kažemo, turizam, koji je bio jako bitan za New York, koji je praktično ubijen sa svim tim, sa koronom i sa svim tim što pričamo. Naravno, doći će ljudi i dalje da vide New York, pošto New York je New York, ići ćeš ti u Pariz i ovdje i onda, ali to više nisu gradovi, oni žive na lovorikama, da kažemo, starog New Yorka, starog Pariza, svega. Svako tu ko dođe, on će doći i ono, bit ćemo okej okay neko vreme i turistički, ali da živi ono, Mislim, pitajte sve te turiste tu, koji dođu, od njih 1000 možda bi 5 živelo tu. A ovih 995 bi reklo neka, hvala brate, vraćam se u svoj mali grad, jebe ga, dobro mi da dođem ovdje da pogledam utakmicu neku, da odem u Madison Square Garden, da odem na Broadway, da odem ovo, ono, možda vidim Empire State Building, odim u Zološki vrt, vidim malo New Yorka sa brodom, sa brodićem, sa autobusima, ovo, ono, sve to cool, ali, brate, taj smrad svega toga, na 4 stepenika to đubre i ta mokraće, pošto New York nema javnih WC-a, razumiješ, onda ljudi pišu gde stignu, jevi ga, Kenija između automobila, taj smrad, taj New Yorkski, ono, ima mnogo videa koji možete pogledati, jevi ga, koji baš njujorski smrad, zašto Njujork smrdi i sve to živo. Sve to na gomilu ne ide na dobro. To su bili neki, da kažemo, glavni razlozi zašto sam ja otišao i čak da sam zarađivao ogromne količine novca, opet bi otišao. Samo bi pitanje vremena, znaš, ono kao, je li ti dosta novca? E sad idemo. Kao. Jer nema tog druženja, nema ničega, znači ja gledam, ok, ja sam bio dođoš, ja nisam nikog znao, ali ovi drugi ljudi su rođeni tu, živjeli tu, znači ti ako živiš tu u nekoj zgradi lupa sad 20 godina, logično bi bilo da znaš svog ono, komšiju po imenu, ja bih ga, da ga ono, gde si George, gde si Steve, gde si, ne znam, Patricia, ja bih, oni prolaze jedni pored drugih, ono, vrlo malo njih se, ono, pozdravlja. Čak što više im je, ono, u liftu im je već muka što sad imaš, ono, kao, znaš, moraš da ga pozdraviš nekoga, jevi ga. Evo, recimo, sad nemam pojma, gledam Mercedes, ovo što prolazi, to je jako retko se vidjeti tako neka besna kola, kao u Beogradu. Znači, količina besnih automobila, u smislu Beograd, New York, recimo, Beograd ima možda jedno 50 do 100 puta više besnih automobila, najskupocenijih u odnosu na New York. To sam primetio da ovdje je ono kao ti bogataši, ima ih više kao nego New York. Jer su krševi na ulicama, krševi parkirani, sve krševi, krš do krševi, razumeš, baš krševi. Ja. Ne kažem da ih nema, naleteće ponekad neki, ali ako bi sad seo ovdje i snimao kamerom Vojvode Stepe ulicu, od 100 automobila bilo bih ono, mnogo više nadrkanih, očuvanih, dobrih. Koliko god ljudima to smešno zvučalo, zato što će meni reći, evre čovječe, to sve ono, 500.000 dolara automobili uveženi iz Nemačke, Švajcarske, sve to cool, ali oni tamo su gori. Ovi su barem uveženi iz Nemačke, ovi nisu, ovi su tamo, raspadaju se na onoj njujorškoj ulici, ona so, sve živo, to sve ugriza, nagriza, ono kao, vreme je surovo tamo, nije kao ovdje. Tamo je vreme surovo u Njujorku, ono, zime su jako hladne, led, sneg, ludnica, leta su jako tople, razumeš? To se upropaštava automobile. Garažu nema niko, razumeš?
svi drže na ulici od toga. I ne brinu se o njima. Ne peru ih. Vrlo je to sve. Znam ja, nekog dosta će otići downtown, tamo, znaš, gde taj kao neki, ono, bogatiji svet, ovo, ono, i vidjet će to i mislit će da je to New York. Nije, to je samo jedan deo New York, kažem opet, pričam 7, 8, 10 miliona ljudi sa okolinom, to je mnogo ljudi, mnogo tamo ima. Vi, ja nisam uspeo, bre, čovječe, ono, da obiđem 10% New Yorka dok sam živeo tamo. Pa gde ćeš, bre, znaš ti koliko tu vremena treba? To jeste sve malo u fazonu ostrvo, ovo ono. Ali, brate, ima tamo stvari da se vidi, da se vidi. Ali, okej. Okay. Kad vidiš jednom vatromet, dva put, tri put, nije ti više do vatrometa. To je sve što će kaži. Dosadi to. Znaš, kad uđeš u jedan Starbucks, drugi, treći, peti, šta ima više? Starbucks postoje kao kod nas pekara u fazonu. Bio si u pekare, wow. Big fucking deal, ja. Znaš, o što imaju ova peci, o što imamo, sve to lepo, vrate, ali to imaju ovde. Ko ima novca da ono, kupuje skupo, može i ovde u Beogradu, u bilo kom gradu, naići ćete vi, ono, da neko umjesto pljeskavice od 300 dinara prode hamburger od 750-800 dinara. Znači, hamburger 100 grama mesa je 800 dinara, juneći, super, pljeskavica krš, ajde, 350-600 dinara, ali 200 grama. Ima to svugde. Nismo mi više ono, kako bi ti rekao, najgore od sve dece. Ovdje ima mnogo stranaca u Beogradu. Mnogo. Što ovi, što oni, što ono, što ono. Zašto? Zato što oni, pazi, ja mogu da se vratim u Srbiju. Znam i jezik, sve živo ovo. Jedan Amerikanac koji ima kuću od milion dolara, on kad bi znao šta bi ovdje s milion dolara mogu da radi u Beogradu. Evo sad, kako pričamo o najskupljim stanovima, ovo ono, leo desno, tu smo već slični, ono, ne mislim na Beograd na vodi, je vidi, nego, znaš, ono, kao, sad ti gledaš najbogatije američke delove gde žive najbogatiji, ono, kao, to je druga stvar, ali možeš ti da odeš, ono, kao, 20 km od Beograda, imaš super nadrkan kuću, ono, za milion dolara, da je središ, da ti bude, ono, milina, je vidi. Još ako radiš online posao i dobiješ 5000 dolara platu, s 5000 dolara mesečno možeš se živjeti u Srbiji, brate. Treba malo da odeš da naučiš jezik, da kažeš dobar dan, kako ste? Gledam ja te youtubere što su došli iz Kanade, iz Engleske, odavde, odande. Pre neki dan tu kod ortaka u prodavnici je bilo, došao lik, traži smoki, evo. Pitan ja njega, Engles čoveče, da li iz Chicago, ne znam gde. Kaže, dakle, bre, ti je znaš za smoki, ono, kao. I on kao, jebi ga kao, ima tamo balkanski prodavnica, i znam, te Srbe iz Chicago, ono, i onda kad odem, kupim smoki, evo. I onda došao, kupi, došao sad malo ovde u Srbiju, kao, i kupuje smoki u prodavnici. Rekao, ej, jebem ti, gde si to našto najgore, ali da, jednog dana, mislim, njemu je to zanimljivo. Ti kad odeš u Ameriku, ti ćeš tražiš muffin, jebiga. Ili ne znam šta već, ima ljudi svašta tu, što mi se svidao. Pošto oni ne kapiraju, prva stvar što se ljudi iz naše, kažemo, sredine šokiraju kad naruči ono, palačinke, pancakes, to kod njih nije kao kod nas. Tamo ti je naša palačinka, se zove crepe. To je francuska palačinka, da kažem, crepes. Su tanke te palačinke, što su godna stanke. Kod njih je palačinka debela, ono kao, znaš, ono, jedna, dve i gotovo je. I oni stavljaju taj maple sirup na njih i svašta i sladoled i to bude ono obrok. Waffle imaju, što kod nas je ono bakin kolač, ali malo veći podebljan, jel tako, kod njih je to kao isto porcija, ono, waffle. Ista fora kao grčki jogurt, ovo ono, sladoled, šta god već, ono, kao rokaš neko voće od ozgo. Ima stvari, ali ja nisam ništa, često puta ljudi pitaju kao ti nešto nedostaje. Ja razmišljam uvijek, a obično, kad vam nešto nedostaje, vi odmah
odmah kažete šta vam nedostaje, tako? A ja uvijek sad, znaš, ono, razmišljam se minut, dva, pokušavam da se setim šta mi nedostaje, čač. Mislim, jedino što mi nedostaje, ali to nema veze sa da li ima ili nema, nego sa cenom, mi nedostaje to što sam tamo svaku džidžu minđu, koja god ti padne na pamet, vidiš na Amazonu, ono, naručiš, stigne ti za 2-3 dana, neke gluposti što nisu tako sad, kako bi rekao, što specifične, znači u fazonu, sve je to u stvari kinesko, kineska govna, i sad ja mogu isto to i u Srbiji, samo ja dok naručim s AliExpressa je potrebno mjesec dana dok to stigne do ovde, ili neka dve nedelje, okej, okay. A tamo je to već sve uveženo u Ameriku, u Americi, onda je potrebno 2-3 dana, razumiješ. I onda, i to sam razmišljao na kraju, stvari koje sam naručivao, lažuo se, ono, piše da je u Americi, lupam sad neke, ono, neke majice, ovo, ono, sam naručio, mislio, američki sajt, kakvi, brate, ono, sajt je, u stvari, ima samo, kao, ispostavu u Americi, u stvari, firma u Engleskoj, i opet sam čekao dve nedelje da stigne do Njujorka, iz Londona, evo. A ja mislio da naručio, znaš, sve više tog falša, da ti, u stvari, čak iz Kine ti šalju, a ti na kraju udere pečat u Njurku ili negdje da je kao iz Njurka poslato taj neki dropshipping takozvani, tako da i to je prevara postala i mislim ono kao, ali to u stvari kupovina da kažemo. I sad aj realno, znači ti sad ok, kupio si mobilni, šta sad, možda kupiš mobilni u Srbiji, a što se tiče mobilnih u odnosu na Ameriku, Srbija, brate, ono ima jedno 60-70% više firmi da kupiš, jer ti firme ovde što možda kupiš, to ne postoje u Americi, znaš. Što se tiče mobilnih u Americi, postoje 4 firme možda. Naravno, Apple, Samsung, Motorola i ne znam koje još. Vi ovdje imate Oppo, ovaj, Poco, ovaj, 10 nekih drugih firmi, jeftinijih naravno od svih ovih. I sad to ću kažem, jedina razlika je što sad tamo taj Apple telefon je stvarno ono dostupan svakome, kao $1000, ok, svako može da ga kupi, a ovdje je to malo više prestižni simbol, da kažem. A, ono, kao, treba malo više para da skupiš, onako si lud pa da kupiš Apple. Ja. Mislim, super, ne koristi ko šta hoće, ja nisam protiv Apple firme, ali kapiram, jer ako bi bio protiv Apple firme, onda bi morao budem protiv Bugattija, jel? Ti možda kupiš najnoviju Škodu ili najnovijeg Volva i da ono kao ne kupiš Bugattija, jel tako? I taj Volvo i ta Škoda najnovija su isto dobri automobili, ali Bugatti je Bugatti, jel? Tako isto kao ja kapiram, možda kupiš telefon od 300 eurića, a možeš i od 1500, jel? Sad što se on zove Apple, kome to odgovara ne kupi. Meni je to uvijek bilo, kako bih rekao, smešna firma, zato što ono, kad god sam probao nešto, a imao sam, poklonili su mi ljudi 3-4 puta te kompjuter i mobil i sve živo, ja to prodam je. Prodam i kupim nešto drugo. Je. A ne, evo, ja razliš, meni je smešno to, ja sam navikao da je, šta poželim da mogu da uredim s mobilima, a kod ovih je ne. Mogu da instaliram ovu aplikaciju? Ne, samo one aplikacije koje su kod nas na našoj prodavnici. A na Androidu i na ovim drugim si mogao, brate, klikneš na ovo, ono, i instaliraš aplikacije koju god hoćeš, brate, ono. Tamo na Apple je ono, razumeš, što kažeš, Sarpi TV, jebi ga, krpica za brisanje ekrana je 30 evra, je. Čekaj, bre, evo, $30. Evo me zajebavati, ona, punjač je $70. O, bre, jebate, to sve treba da dobiješ uz telefon, bre, to je ono normalno, nekad bi to bilo normalno, i baš sam danas gledao onaj Markeš, onaj što je MK, kako se zove, što je najpoznatiji, you know, taj youtuber za tu tehniku sve živo, i kupio je kao Apple telefon prvi, a u originalnom pakovanju na aukciji $40,000 ga je platio. $40,000 je ludak platio na otpakovanu celofanu originalni Apple prvi telefon, i kad ste kupili taj prvi telefon Apple, ste dobili i slušalice, i punjač, i ne znam šta. Sad kad kupite nov, dobijete samo telefon. Nema slušalica, nema punjača, znaš, a skuplje 3 puta, evi ga. Zato kažem, malo mi je ta firma, ono, poštoprska, evi ga. Ali dobro, mislim, kad pričam o Americi svemu tome,
Apple ipak, da kažemo, neki fenomen, jer ja sam prolazio i smejao se kao lud, tako kad se pojavio iPhone, znaš, ti redovi, to je bilo meni fascinantno. Ja sam mislio da oni čekaju, znaš, no, to su 3-4 bloka, ono, red ljudi, ono, nose one stolice, sede, i sad sutra izlazi telefon, oni dođu danas već u 4-5 popodne i izuzimaju mesta. Znači, oni su tu da prenoće, celu noć će oni tu biti, kako bi stigli na red da kupe taj iPhone ujutro, razumiješ? A ja sam kapirao da to sad neki koncert, dolazi Shakira ili Madison Square Garden, dolazi neki, nemam pojma, ono, NBA prvak, neka play-off finale se igra. Ma kakvi bre, ja kad sam ono gledam i dolazim na kraju, ono, ceo put, ceo red se završava do Apple Store-a, jebate. I oni čekaju i to sve, meni to sve bilo. Kažem ti, taj New York je ono bio meni fascinantan. Jer ti ne možeš da zamisliš mnoge sve te stvari koje sam ja tamo sve vidio. Što po Subway, što ovde, što onda, razumiješ. Ali kad se nagledaš svega toga, kad sve to splasne, sve to materialističke, sve te stvari, da kažem, nedostaje mi to što mogu da kupim, kad god hoću šta hoću, okej, okay, ajde. Ovde mi treba 30 dana stignem i za od AliExpress. Ok. Kad sve to prođe, razumeš? Ostaje ono što sam rekao. Druženje. Evo. S kim ćeš ti da se družiš? Kad komšija neće, kaže komšija je zdravo. Kad živiš u zgradi kao ja, sa 8 stanova i za tih koliko 10 godina, možda nas dva stanara smo ostali isti. Ovo sve ostalo se promenilo, jebate. Sve drugi ljudi dolaze. I nema veze što živi tu 2 godine. Neće se taj reći, haj. Nećeš naći nikoga koja može da ostaviš ključ u slučaju da izgubiš ključ, da možda odeš, ali kao je, tu mi je ključ kod ovog, kod ovog. To druženje, to je ono, nikad u stanu. Nikad. Uvijek napolje. Ako se s nekim dogovoriš da ono kao se družiš malo, on, to mora biti napolje u nekom kafiću, parku, restoranu, negde već. Jedan drugom kući da odeš, kakvi? Nema šanse. To sam vidio jedino kod ovih Jevreja, koji su Jevreji sa Jevrejima, kada imaju te njihove ono verske, da kažemo, okupljanja, i onda su nas jednom zvali ti neki Jevreji, klijenti, ono kao je, da odemo. Tu onda oni dođu, imaju svoje običaje, pravila, ovo ono, Jevreje koje sam ja poznao nisu bili ti neki ortodoksi, nego su bili onako cool likovi, da kažem. I onda su bili normalniji kao mi, recimo, kao kad bi otišao u našu porodicu, gdje u kući slično je sve bilo, bilo je malo tih verskih običaja, ok, ali ništa spektakularno. Pije se vino, jede se klopa, la, la, la. Ali to je isključivo zbog tih verskih, da kažemo, nekih varijanti. Ovi drugi ljudi ne praktikuju, znači, obično ti Amerikanci, sad ako si ti, recimo, iz Kentakija, tamo su ti roditelji, živiš u Njujorku, oni tebe pokušavaju da navabe da dođeš na Thanksgiving, parim jednom godišnje, da se sretneš zajedno u porodici, da budeš ono, znaš, ma kakvi bre, i to je skiveraju. Ma ljudi koji ne idu kuće po 2-3 godine, jemate, da vide roditelje, bre. Zato ti kažem, šta očekuješ onda od bilo čega drugo? Ja sam 100 puta pokušao s ovim našim ljudima da se navabam negde, ovo, to je jako retko da ti uspeš, da i oni ti sad imate slobodnog vremena, pa ono kao. Ja sam ovde, brate, za godinu dana bio na kafu, u kafiću jedno 100 puta već. Tamo sam bio 2 puta, za 16 godina. Ovde je bukvalno ono kad zoveš nekoga, ajmo na kafu, ajmo na kafu. I misliš to. Nije ono kao u Americi, znaš, ono kao, ej, kako si, pitaš nekoga, i on tebe pita kako si ti, ni jedan ni drugi ne misli, i boli, ono, kao, ne interesuje u stvari kako si ti, nego pitaj to kao to je dobar dan. Haj, kao. Ali kažeš kako si. A ovdje ljudi ipak misle, ono. I neko ti kaže, pa nisam baš ovo, ono, tamo je sve kao, cool, kao. A ovdje kad pitaš nekog kako si, on ti odgovori, dobro sam, nisam, dobro, popričaš malo u vezi svega toga, uvijek ima neki problema, tako, uvijek imaš s nekim nešto da, pod jedan ovde 99% ljudi opsednuto politikom, razumeš, i
kad je 99 ljudi opsednuto politikom, znači ti možda drobiš o toj politici satima, razumeš, tamo ljude boli kurac za politiku zato što znaju da je to sve ona prevara, podu samo glasaju to što su ih nakljukali zadnjih mesec dana pred izbore da zaokruže, ako ne odeš neko drugi zaokruže umjesto tebe, ukradu tvoj glas i doviđenja, klasična američka prevara. Ovde se bre drvi o tome, ono, po kafićima, na pijaci, na autobuskim stanicama, ono, opsednuti su ljudi politikom ovde. Ja znam zašto su opsednuti. Ja sam bio, pre nego što sam otišao u Ameriku. Zato što smo mislili da negde postoji neka uređena država, da negde postoji pravda, gde negde postoji red, gde negde u nekoj tamo drugoj zemlji postoji. I onda kad se shvatio da nema, da je isto sve, samo što na kvadrat, na kub, zavisnosti koliko velika zemlja, to je veća prevara. Znaš, u Belgiji, u Americi, u Nemačkoj, u Polsku, gde god odete, je isto. Vi kad budete našli prave sagovornike koji znaju i razumeju se u sve to politiku, kao kod nas što svaki čovjek se razume u politiku, ćete vidjeti da je isto. Da sve isto. Samo je standard drugačiji. I to je to. Ja sad kažem zašto je Srbija postala interesantna. Zato što su sad cene u Srbiji. Neki su bile uvek više nego što je napolje, naravno zbog tih lopova, uvoznika, carine, svega živoga. Ali realno, hrana je ovde bila uvek jeftinija. E sad je ta hrana dostigla neki nivo, da kažemo, evropski, ona je, znači, to ću kažem sad, ako ja odem ovde i hamburger košta u nekoj toj burger shopu 1000 dinara, to bi bilo nekih 8-9 dolara, toliko je, kad odete u neki burger shop, bio barem u Njurku, si mogu da kupiš hamburger za 8-9 dolara. Znači, stigli smo do te neke, kako bi rekao, balansa. Znači, problem je ovdje što su naše plate i dalje ono mizerne u globalu. Znači, kad pogledamo ono, tu statistiku i sve živo, znaš, svugdje uvijek to je isto, znaš, statistika je laži. I problem je ovdje što inflacija roka ko luda, to što je u Americi isto, svim zemljama, ono, ubija inflacija, plata sto isto je. Znači, ali, ovdje druženje više. Sad neko će reći, neko gleda samo na te najgore delove Srbije, ovoga onoga. Znači, sad, lupam sad kao ovdje imamo u Beogradu te klince, bande, ove one, navijači se skupe pa nešto izlome, ne znam što. Tamo je to sto put gore. Tamo vade pištolje i ubijaju se svaku noć. Tamo u Njujorku pobiju se, barem jedna 10 ubistva ima, što u novinama prikažu. Ovdje kad bude ubistvo, to je ono 6 dana u tim novinama, lokalnim televizijama, ono. Ja mišljam se ono kad je bilo sad masovno ubica, ta deca i sve to. Znaš, ti kad sediš u Njujorku i svaki dan je po 5 toga na vesti, onda ti oguglaš. I onda kad se desi to ovdje, ja znam da je to u domaćem svetu bio šok. Jer to se dešavalo samo tamo negdje daleko u nekoj Americi, ovo. I onda sad se desilo i ovdje. Ja znam da će to se dešava. Ne daj Bože, ne želim nikakvo ubistvo, ne želim ništa, ali sam svestan da kulminacija, internet, dostupnost videa, svega živoga, kako da napraviš bombu, kako ovo, kako ono, kako napraviš pištolj, plastike, kako da oštampaš 3D pištolj, sve to će dovesti do toga da jedan klinac od 12 godina koji malo zna kompjutere će moći da uradi sve to. E, da li će to da mu padne na pamet ili će umjesto toga da mu padne na pamet da ide napolje da igra košarku, fudbal s rotacijama, to je već kućno vaspitanje roditelja, ono. Jer simptomatično je bilo u Americi da to, da oba roditelja rade i sad kako sve gore i gore, moraju da radi po 2, po 3%, to znači da dete nema ko ni da obrazuje ni da čuva, nego je prepušteno na državu, na babu, dedu, ne znam ti koga, ovo ono, a to nije kućno vaspitanje. To nije, ako ni roditelji nemaju kućno vaspitanje, ne znaju da bacaju đubre, ne znaju da počiste za sobom, ne znaju, šta će on učiti tek tog dete? Dete gleda u roditelja, šta roditelj radi, tako radi i dete. Još ako je roditelj, ono, dete bio kad ga je napravio, ode sve. I toga sad sve više i više i dodaj na to sad, da je najjednostavnije da nekog učutkaš, da mu daš telefon i taj kad uzme telefon u ruke, onda se on samo bavi telefonom i ne pravi sranje, igra igrice, gleda gluposti, tiktokiše. Nije to obrazovanje.
svi imaju grbu, svi nose naočare, svi su debeli, svi ovo, naravno, brate, da ide sve u paketu, globalistički pokret, da se narod napravi, ono da budu potrošna roba i to je to. Pogledajte vi u Kini, razumeš, koliko tu ima ljudi, jebate. Šta je njima sad ako pogine 100.000 ljudi? Ništa. Sutradan za dva dana to će se nadomestiti. Neće se ni videti. Znaš, koliko Kina može da ratuje? Godinama. Ukrajina ne može, Rusija ne, mislim i Rusija je velika. I oni mogu da ratuju. Iha. Ali kažem, ti ratovi, sve to šminka, vidjeli ste da sad imaju ono lasersko oružje, jevi ga da ti sprži jedno ostrvo, ono, određene kuće, jevi ga, to je bilo smešno, jevi ga, što sve kuće sa plavim krovom, zašto su svi ti bogataši pre nego što se ovo desilo, kao ofarbali neka ružna plava boja, ono, kao kuće krove, i onda vidiš ono da taj laser što prži ne može da sprži kad je plava boja. Može sve druge boje da sprži, crvenu, žutu, ovo ono, ali kad nešto plavo ne može da sprži. A ono bre, sve očigledno, sve ono. Ali da, zalutao sam malo da se vratim na moju priču. Kao. Znači sad, da li bi nekog savjetovao da ide u New York? Idi brate, idi vidi sam. Idi živi tamo, probaj da osvariš sebe. Probaj, mislim, ono. Kažem, najlakše vratiti se. Nemoj da rušiš mostove iza sebe. Nemoj da ideš iz Srbije u neku drugu zemlju i da kažeš svim ovome maršu pičku materinu, ko vas jeba vas, ja nikada vas više neću vidjeti, pocrkajte svi ovo, ne. Nego kaže, idem da probam da vidim kako je tamo, i ako mi se svidi, ostaću, ako mi se ne svidi, neću. 90% njih koje ja znam tamo bi da se vrate. Ja to vidim po njihovim nostalgičnim Facebook postovima, ovo ono. Ali imaju decu koja su se već implementirala tamo i dok ta deca nemaju 18 godina, 19, dok ne odu iz kuće, što kaže, oni su zarobljeni tu. Dok ne otplatiš kredit za kuću, ne znam šta, ti si zarobljen tamo. Jer on bi mogu, znaš, sad, on ima, ako imaš penziju 5000 dolara, lupno sa 4-3 hiljade dolara, ti kad se ratiš, ovdje ti si car, bre. Ne radiš ništa za životni vek, radni vek, gotovo. Osjeti samo da ono uživaš, blagodatima. Da odeš na Avalu, da odeš na Palić, da odeš ovdje, da odeš onda na Drinsku Amazoniju, gdje god hoćeš. Tih prirodnih lepota ima. Ne moraš da ideš na Zlatibor, tamo gdje su zgrade, iz zgrade u zgradu, to baš ne moraš, ali ima ovih drugih, evo te. U Americi. Ali ti ako sklapaš krajem, krajem nećeš ti otići da vidiš te znamenitosti i sve to što se prikazuje na televiziji. Nemaš ti para ni vremena za sve to. To ti kažem. I sad, da ne dužim mnogo, pošto verovatno bi mogao da pričam satima o ovome, ja imam mnogo godina u odnosu na klince, ja imam sad već preko 50 godina. Ali moj stav je sljedeći, pošto ja živim dan za dan. I meni prošlost nije bitna. U smislu, ne, nije mi bitna, nego sam, prošlost mi je, kako bi rekao, učenje. Sve to što sam u prošlosti živeo, sam učio za današnji dan. Današnji dan isto učim za sutrašnji dan. Svaki dan učim pomalo, po nešto, po ovo, da bi sutra živeo bolje. I to što sam danas naučio, video, spoznao, ono, će mi koristiti sutra. I dokle god zdravlje, koje je najbitnije na planeti od svega, vaše zdravlje, vas služi, da vi možete da idete i da gledate, da posmatrate, da uživate, da radite, da sve živo, vi ste na konju. Ako imate pozitivan stav, da biste imali pozitivan stav, ne smijete da gledate vesti. Jer vesti to vam je ne samo ono RTS i kako se zove sve te naše kanali, nego i taj TikTok, YouTube, sve živo, gdje vi idete i tražite te trovačke informacije. Informacije koje vas čine tužnim, izazivaju mržnju u vama, nelagodnosti, sve živo. Ja nemam ništa protiv da ti odeš na YouTube i odgledaš nešto ili na TikTok i da se smeješ. Ali problem je u tom što malo toga se završe na tome. Uglavnom je 90% traženje nekih skandaloznih i nenormalnih stvari i ne znam ti ovoga, onoga.
ono što ja kažem, što je nekad bilo u Politikinu zabavniku, gde već verovali ili ne, jeste čuli ovo, ono, jedna kolonica sitna je, evigen, da kaže, on lupa sad slepi miši u stanju da se zakači, da visi naopak u pećini 10 dana, jebiga, verovali ili ne, jebiga. Bajkalsko jezero ima najmanje ovih riba, verovali ili ne, neke gluposti. Sad, uglavnom svi ovdje vide šta je najgore, što se desneš sad. Da ti kad odeš američke vesti, aha, uhapsili su bivšeg predsjednika, to su skandalozne vesti. To se traži, to se čite, uhapsili su predsjednika Amerike, ej. Amerikanci su uopšte predsjednik Amerike. Zašto? Zato što je rekao ljudima sad mirno idite kući, a oni su to rekli da je to državni udar. I sad pokušavaju na sudovima da objasne nama svima drugima da je, kad neko kaže idite kući mirno, da je to državni udar na zemlju. Ili ako gleda predsjednik vesti, da je to, s tim možda ga optužiš, gledao je vesti. To su upravo optužnice te glupe kojima Trump pokušava da skinu. Dok mu rating raste, ono. Recimo, 2020. godine za njega je bilo, lupno sad, 20% crnaca, a za Bidena 90%. Sad kad pogledate, za Trumpa je 40% crnaca, a 60% za Bidena. Razumeš? I sad, džaba im sve to, razumeš? To je sve toliko ogoličeno da sad smo došli do nivoa ono kao sloba. Kad je bio na vlasti, ako se sećate, vi stari se sećate. Kad dođe na televiziju i kaže svim tim ljudima kao nebo je crveno, a ti gledaš da je nebo plavo. Ili ti objašnja, jevi ga, voda je u čvrstom stanju. Ti znaš da je samo led u čvrstom stanju. Mislim, pokušate ubedi neke stvari koje su ono, ona fora kao ne veruju više svojim očima nego ono što ti predsjednik država vlast kaže. I što najgore ljudi piju to jebote. To je meni fascinantno. Jedna stvar je kad ja tebi sad objasnim, znaš ono, ti si došao, pokvario ti se auto, ne znam šta, nije bitno, i sad tvom autu nije ništa, treba jednu žicu da nakačim, ono, kad ti nisi tu da ga popravim, ali ja tebi provalim priču da ti je otišao bobliker, giperdašla, cinculator, sve ti je to otišao i da će te koštati popravka 500 evra. A ja treba samo jednu žicu da vratim što se otkačilo. I da pričvrstim. I ti, pošto ne znaš ništa o automobilu, a on ne ide, ti možeš da prihvatiš to. I to je meni obmanjivanje ljudi, ali to je ipak nešto što, kako ti da znaš sad, razumeš? Šta je tvojom automobilu ako se nimalo ne razumeš automobil, razumeš? Ja sam se s tim, pošto sam ja, ono da kažem, kvazi, ajde, bio i kompjuterski stručnik, imao sam servis za popravak računara, sklapanje, sve živo, ono. Tako kad ti dođe neko, znaš, ko je naivan, ne zna ništa o kompjuterima, ničemu, ti stvarno možeš njega da išaniraš, ono, maksimalno da ga vrtiš, on blage veze nema ni o čemu, i on će ti poverovati koliko para ima. Bukvalno to. Ako proceniš da ima dosta para, izmisliš kao, naravno, ja to nisam radio, ali ljudi se radili. Izmisliš nepostojeći kvar. I ako ima para, hoćeš to da plati, njemu treba kompjuter da radi. Ja gledam koliko ima para u džepu, ja imam 20 evra, imam 20 evra, ajde, evo ti 20 evra, popravim i to samo da idem kući da mogu da igram igrice, da mogu ovo, da mogu ono. Ali ovdje se ne radi o tome. Ovdje se radi o tome da ja vama sad kažem, ova zebra, pešački prelaz, štrafte su zelene. I vi kažete, prvo, ma de, zelene, bele. Ne, ja kažem, zelene su. I pričam ti danima da su zelene. I ti u jednom momentu počinješ da misliš da su te štrafte zelene. Iako su bele, ispucale, skenjane, nema veze, ali ti kažeš, štrafte su zelene. E, to meni je nijasno. Da smo do te mere došli da narod, kad vidi nešto svojim očima i kad ono, i dalje tvrdi to što mu je rečeno. Linije krat manjeg otpora. E, to ti kažem. Ja sam prvi godina u New Yorku isto bio to u fazonu. Da sam tvrdio da su štrafte zelene. Ali vremenom sam ono, znaš, shvatio koga bre lažem ja. Lažem samog sebe, znaš. I onda gledajući sve te videe što sam snimao, ono,
kažem, već godinama i pričao svemu tome, vidim kako sam vremenom menjao svoje mišljenje i mislim da je to najbitnija stvar kod ljudi. Da ako ste u stanju da uočite da ste pogrešili, da priznate grešku i da idete dalje. To je jedini način da ono da uspete u životu. Dokle god ne priznajete greške, vi onda morate glumiti i dalje to ludilo. A znate da ste krivu, ali zbog vaše časti ili ne znam ti čega, vi ćete da i dalje drvite istu priču. Šimor Taka koji otišao u Abu Dhabi, ali koji ono visi na Facebooku i non stop objavljuje ono kao iz prošlosti to dok je on bio u Novom Sadu, okej. Okay. Sve te, sećaš se kad smo se ovdje družili, pa sad slika njega i pet drugara, ne znam, ono, na Exit festivalu, pa sećaš se ovog, sećaš. Rekao, čoveče, ti, teo sam mu reći, jer glupo mi je ono malo, pošto, ajde, nije mi toliko dobar drugar da mogu otvoreno da pričam, ali teo sam, ono, kao jednom momentu se ujeo za jezik, što bi rekli, ujeo za delete, pre nego što sam kliknuo post, evi, ono, klikčao, onda sam delete, pa ono, neću da objavim. Ali ti reko, treba se vratiš ovdje, jebo sve te pare, jebo to što ti ideš u tu pustinu, jebo ti kad dune ta peščana oluja, mora da žmiriš, nosiš skafandere, ono da te ne bi taj pesak, ono kao, lepo je to sve, znaš, Abu Dhabi zgrade, ovo ono, ludnica, čist put, benzin jeftin. Ali brate, ti žudiš za ovim, nemaš ni decu, ni ženu, ni ništa, što se ne vratiš, hoću da mu kažem, reko. Jer razumem ljude koji imaju već neke svoje, znaš, ono, porodice. To je teško, nemoguće. Gde ćeš ti sad da natraš i ženu i decu i sve? Mada znam ljude. Mada znam ljude. Ja se smejao, ali sve mi je došlo na mesto. Pre nego što sam otišao za Ameriku, imali smo prodavnicu tu u centru Novog Sada u jednoj zgradi novoj i dole nam je bila prodavnica kompjutera i servis me radio, Ortak i ja. I web sajta. I tu dođe ono, pri vrhu zgrade, kupi Kanađanin povratnik sa ženom i dve devojčice, kupi stan i vratio se. A ja u tom momentu ono, jedva čekam pobegnem iz Srbije, na sve moguće način. I on meni je bio, ja ga rekao, čekao, jesi ti normalan, rekao, jebote, iz Kanade si došao razvijene zemlje gde sve ono, takom pakom, prodao si sve, povuku si te dve devojčice koje ono sad dolaze, jedna 12, jedna 14 godina, ne znam, tako nešto je bilo. Ženu svi ste došli, kako rekao, na koji for? Pa kao, znaš, ovo ono, on meni sad priča neke nedostatke koji su u tom mom momentu bili, brate, nemaš ti predstav s čim se ti upuštaš ovde. I već je on došao meni da priča, znaš, kako su ga zajebali za ovo, te kupio neki plac, nešto, pa ga neko zajeba, znaš, ono, srpska posla. Međutim, ne odustaje ono, ostaje ono. Vidim ja, nakon 5-6 mjeseci, devojčice kreću da igraju fudbal, ono, kao, klubovima, naučilo su već srpski solidno, mislim, pošto ipak znale su one srpski iz porodice, ono, ali ipak je to sad, dolaziš iz Kanade, živio si 12 godina, sve ti je ono, Miley Cyrus, ludnica, ono, koncert iz Ebancije, tetovaže, ne znam šta, sad dolaziš u Srbiju koja ono pre, kažem, 16 godina nije bilo ovako. I onda pred kraj moj u New Yorku, onda se sećam te njegove priče i svega toga zbog čega je on otišao i onda zbog čega ja hoću da odem i sve se, ono, skockalo se. Priča se skockala. Ali ja njega u tom momentu nisam mogao da shvatim. Zato što nisam sam otišao tamo da vidim sve to. Jer jedna stvar je sad kad ja tebi pričam kako je tamo, 90% vas koje slučajno letite onaj kao ćete reći, ma budala postoji idiot. Nije uspeo, ne znam šta. Znaš, smislit ćeš već nešto šta hoćeš da ti dogovara. A meni to sve cool. Pošto sam ja ovdje vratio se, jevi ga, i popušio sam tu njihovu priču, vratio se, a sad ti treba da ideš da popušiš tu priču. I nećeš meni verovati, nećeš verovati destini drugih ljudi, nego ćeš verovati samo onim ljudima za koje šta želiš da ti se desi. Znaš, onima koji će reći, ja sam uspio, ja imam ovo, ja imam ono, imam tri kuće, jedna na Floridi, jedna
Miami je jedan, znaš, ti ćeš uzeti taj uzorak, jedan od 10.000 koji ima sve to. Ti ćeš ovih 9.999 drugi koji nisu to uspjeli, njih ćeš zanemariti. I reći ćeš, moja šansa je, jeste jedan prema 10.000, ali ja verujem u tu moju šansu. Što je lepo. Ako imaš novca, mogućnosti, dobio si zelenu kartu, šta god već, znanje, znaš engleski, kao, idi, brate. Ja nikad neću nikom reći, nemoj ideš. Zašto? Zato što znam da možeš se vratiš. Onaj Amerikanac, on nema gde se vratiš. On ima zemlju koja preko čije granice ulaze ilegalne izbjeglice, ulaze, stotine hiljada njih koji će raditi 10 puta, za 10 puta manju platu nego on, njemu će padati cena rada, ali ovi hoštapleri, bogate te firme, boli njih, znaš koliko njih boli, ovo da ne ispoštuju kodekse. On će zaposliti bre 5.000 ilegalnih izbjeglica i kad mu stigne kazna, on će da plati tu kaznu bez problema. Vi ne shvatate to. To vam je isto ovdje kad neki mafijaš, bogataš, kogod već, parkira se, uđe sa svojim Mercedesom u Srbiji, u Beogradu, na zeleno, na pešački se parkira ovo ono kao. Ili vozi 50 km više nego što je dozvoljeno. Piše 50 na znaku, on vozi 100. Pandur ga uhvati kao uzet ćeš mi, znaš šta. Ma platit ću ti, ma boli me ovo, brate. Ima da se ponašam kako god hoću, jer imam toliko para da mogu da platim sve te tvoje kazne puta 1000. A neko će reći, a da je ovdje zemlja pravilna, nije, vrate, tako je svugde. Tako je svugde, pa evo ti ga, bre, sin od predsjednika Amerike, bre. Slikan sa maloletnicima, dao laptop, slike, corpus delict, puši crack, ima kaznu, ono kao, kupio je pištolj, iako je džanki, sve to protiv zakona. Za sve to se ide u zatvor. Međutim, njemu ništa. Zašto? Zato što je predsjednik Amerike. Ako je ovdje predsjednik Srbije, Vučić, jevig, njegov sin može to isto radi. Možda ubije dete, Željko Mitrovićev sin možda ovdje da ubije dete. Kad neka je, pa on je već ubio. Dobro, ajde sad, ja krikiram, ali ne vezu. I on će da izađe. Tako je svugde. Nije ti to reper života. Reper života kad izađeš ujutru, udahneš vazduh, jel možeš ti to da živiš tu, jel ti okej? Okay? Jel imaš s kim da se pozdraviš, da popričaš, da pročaskaš, da nije virtualna realnost, da nije ekran? Taj život da ti ideš i pričaš sa ekranom, jednim, drugim, trećim, četvrtim, ne vidiš živu osobu, bre. Vi već imate po Evropi aerodrome gdje nema ljudi, bre. Nema ljudi na aerodromu. U Americi to već normalno. Sve se radi preko mobilnog, ovo ono, i u slučaju da ti ono ko busavnje let, nemaš kog da pitaš više. Nema veze koliko para imaš. Osim ako nemaš privatni džet, ti zavisiš od cijel taj sistem. I ovaj koji ima $500 u džepu, i ovaj što ima $500 u džepu. Kad naletiš na kompjuter i greška je neka u pitanju, i ti i ovaj i onaj svi će morati da popuše. To je to društvo, razumeš? Zato ti kažem, Srbija je ovdje zadnja zemlja koja će sve to se desiti. Ja ne kažem da neće. Point je, dok ti živiš, da možda živiš po starom. Ja sad ovdje kad uđem, znaš, ponekad me onako prka, pušim u kafiću, javite. Ono, uđem gdje god uđem, ono svugde pepeljare, razumeš? Ja naviku vama, rekao, jebate, nema nigdje pepeljara, ne postoji pepeljara u Americi. Ne postoji pepeljara u Americi, javite. Ima samo u onim shopovima, gift shopovima, javite. Kada ćeš da kupiš ono I love New York pepeljara, da poneseš u Srbiju, da staviš, javite ga, u Paraćinu, Smederevu, u Beogradu, u Sremskoj Mitrovici na sto, I love New York pepeljaru, i da pušeš, jevi ga. Tamo to nema. Zamisli to kad bi mogo da uđeš u Starbucks, naručiš kafu od $15 i da zapališ tompus. Ne može. Borba protiv raka. I, dobro, oni se bore protiv raka. Raka pluća. Pa je rekao, dobro, ima to smislu. Ko puši, ta veće šanse ima da dobije rak pluća. Piše na svakoj pakli cigarete, ili tako? Aj, rekao, da uzmem ja tu statistiku, jebate. Pogledam ja statistiku, brate. Pa isti kurac, kaže. I u Americi gde je zabranjeno pušenje, i u Srbiji, Turskoj, ovde, onda, gde god možda puši koliko hoćeš, isti broj ljudi što imaju rak pluća.
Čemu je onda fora? Ovi su zabranili cigarete pre 20 godine. I oni imaju rak pluća. Toliko posto. I mi koji pušimo, koji smukuju, imamo rak pluća. Toliko. Čemu je rekao onda tu fora? Ne kažem da treba da se puši, Bož sačuvaj. Nego volio bi da znam da li ta tvoja odluka da ti zabraniš ovo, zabraniš ono, je donela neku pozitivu. Ja znam, recimo, da svaki put kad nešto kažu, uvijek je suprotno. Znači, ja mislim da je Portugalija jedna od prvih evropskih zemlji koja dekriminalizovala teške droge. U prevodu sad, ako te pandor uhvati s heroinom, kokainom, s nečim ovim onim, da ne ideš u zatvor, nema tih gonjenja, ovo ono, možda dobiješ neku novčanu kaznu ili nešto, ali ne ideš u zatvor, ne ubijaju te, ne zatvaraju te, ovo ono. Dekriminalizovali, nisu legalizovali, nego su dekriminalizovali. Drugim rečima, sad kad bi neko dekriminalizovao marihuanu u Srbiji, znači kad uhvati pandur klinca koji puši džokavac, ne bi mu ono bla bla bla, ili uhvati ga s 10 grama marihuane, ne ide u zatvor, ne piše se prijava, nego možda se piše prijava, ali plati nešto 5000 dinara kao da je prošao kroz, ne znam, vozio 20 km brže ili šta već, ali ne ide u zatvor, ok. To je ta dekriminalizacija, nije legalizacija, ali kao smanjenje kazne, ok. Sad je cijela Amerika, do pre, nemam pojma, 20 godina marihuana je bila ono smrt u istoj kategoriji kao kokain, kao sve druge teške droge. Onda je krenuo Denver, Colorado, legalizovao, sad ima prodavnice. Prvo je bilo za medicinsku upotrebu, sad može i za rekreativnu. New York, naravno, koja je ono, dinosaurus država, je pre 2 godine donela to da možda pušiš ganđu, da ne može. I sad, verovatno, kad sam ja otišao, možda su sad uveli da može i da se prodaje u prodavnici, ono kao. Jer meni je to bilo smešno, ja sam gledao to je nevjerovatno. Znači, u New Jersey je valjda dozvoljeno da se prodaje, i sad je lik imao kombi, sve ono, znaš, kombi, šaran, ganđa, vid, džokavci, ova vrsta, OG, ovaj, onaj, sve živo. Znaš, ono, bukvalno ceo kombi izlepljen s nalepnica, prodajem ganđu. I on dođe u New York i parkira se, bre, on na Broadway. Ja razmišljam, čekaj, brate, pa ovo je ilegalno u New Yorku. Mislim, u New Jersey nije, ali to ti ono, pređeš most i sad si u New Yorku, razumiješ? Jeste to država pored države, ali gde li kao nas Dunav, recimo, tamo je Hudson River, ok. I on pređe i parkira tu i ovi ljudi dolaze, kupuju, sve živo, on. Rekao, ovo ne, kako ovo radi? I tako, jedno 15 dana ja gledam te kombije, 5-6 kombija parkiranih na čoškovima, na raskrsnicama, kao što ovi prodaju ovu fast food, znaš, one kamiončiće za hranu, tako i ovo je samo prodaje ganđu. Brate, meni ništa jasno. Jedan dan vidim onako, znaš, lik vozi jedno 34 km na sat, taj kombi, i za njega jedno 6 pandura sa onim rotacijama i sirenama, ono, jure ga, ali on ne beži, on vozi 30 na sat, razumiješ? Ne vozi on 100 na sat, ne. Ono kao, možda se i naduvo, ko zna, ide lagano. A ovaj ga jure, kao, i onda shvatim, ipak nije dozvoljeno, nego on ide na ono, prcokevo, idem, prodajem koliko god mogu da prodam dok me ne uhvate. E, to ti kažem. Dekriminalizacija. Međutim, ajde, za te droge, marihuana je droga, to je biljka, ali nema veze, ajde, kod nas je to droga, ok. To sve nekako, kako bi ti rekao, znači, s jedne strane imaš farmaceutsku industriju koja prodaje stvarno opasne droge, legalne, koje ubijaju ljude, ono, hemija čista, razumeš, na sve moguće, znači, to može, a marihuana, evo, legalizovali smo. I znači, dolazimo do tog nivoa kako vreme ide da se stvari legalizuju, a druge stvari kao zabranjuju. Znači, sad šta? Dolazimo do nivoa da ganđa može da se puši, ali duvan ne može. I onda to meni postaje, kako bi trebalo, neverovatno. Da ja sad kad odem tamo u moju njujoršku onu prodavnicu, pošto ja pušim duvan, i to je dobar duvan, oko meni barem, American Spirit se zove, imaju oni cigareta, ali imaju i duvan svoj. I ja ulazim tamo do zadnjih 1-2 godine. I reku, daj mi taj duvan, i nema više ono da se sagne ispod pulta ili da skine, znaš, ono, sa rafa, nego ide u drugu prostoriju, iz te druge prostorije donosi mi duvan. Ja ga jednom pitam, rekao, brate, što ti taj duvan ne držiš
na dohvat ruke. Kao pre. Kad dođe mi ono, tu se stoje cigarete, duvan, duvan za lulu, ovo ono. Kaže, ne, zabranjeno. Rekao, šta je zabranjeno? Duvan zabranjen. Kaže, ne, ne, nije zabranjen duvan. Zabranjeno je da ga držim u lokalu, moram da ga držim u susednoj prostoriji. Ne smije da bude prikazan nigde. Pa rekao, cigarete? Pa kaže, i cigarete vidiš da su sakrivene ispod pulta. Ne smije niko da vidi. A sa druge strane, ove elektronske cigarete, to izlepljeni izlog, ono, koliko god hoćeš, sve žive te vrste elektronskih cigareta, razumeš? Znači, kao zabranili smo ovo, sad ćemo da samo ovo, i sad može i ganđa, ganđa je okej, okay, dim od ganđe, ali dim od cigareta to nije okej, okay, to ubija. E, vrate, vidiš da je društvo otišlo u kurac. Vidiš da su se, ono, da su te police, sva te gluposti, sva ta govna, ono, napravila od ljude. I šta će ljudi? Meni se ljudi smeju, ja vam kažem, pakla cigareta u njeru koji je $16. Čega? Dakle, sve. Bilo koje. U New Jerseyu preko reke Hudson je $8. A realna cena kad pogledaš u indijskim rezervatima ti je pakla cigareta $4. 3. Nije vidio. Znači da je taksa u New Jerseyu 100% na cigarete, a u New Yorku je taksa 300-400%. Znači, nešto što košta $4 plaća 16, znači to je 300% taksa. I to sve puni njima budžet, re. Jer pušača nema manje. To što ti njih ne vidiš u kafeu, vidjet ćeš i na ulici. Svi ti crnci puše ko ludi, razumeš? Kinezi puše ko ludi. Samo taj fancy šmensi Starbucks people što imaju Apple kompjutera uđu u Starbucks i kao nešto kuckaju na svom Apple kompjuteru. Samo oni ne puše. A ovi klinci, njihovi sad ono kao, e, oni puše elektronske cigarete. Kao te su manje štetne. I sad ima milion tih varijanti, ovo ono, kratum, ne znam kako se zove sve te gluposti, koje su isto kao ganđa, mislim ono, pitanju je biljka koju ti sagorevaš. Sve to može, razumeš. Ali duvan ne može. Znači, borba protiv duvana. Tako da mi je to sve postalo gnusno. Ja ovdje dođem, ono papeljera na stolu. Više ni ne pitam je li smije se puši ovdje, pošto vidim da svugde smije se puši. Ne smije se puši u državnim institucijama. Ja to poštujem. Ja recimo sad da odem na autobusku stanicu ovdje. I tu je sad majka sa decom. Ja ću da se udaljim 20 metara te autobuske stanice za zapalim cigaretu. To što sam u Njujorku naučio, ću da praktikujem ovdje. Jer ja smatram da ja ne treba da trujem, jer ipak autobuska stanica je, da kažemo, javno mesto, gde sad ti ljudi koji čekaju bus, trolejbus, tramvaj, moraju da čekaju tu. Ali ja kao pušač mogu da se udaljim 10 metara, da njima dim ne ide, da im ne smeta. Jer oni ne puše, ja to poštujem. Ja poštujem da sad kad uđem u lupam sad poštu, neku prodavnicu, znaš koja je sad ono kao državna, ovo, ono, bla, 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 da se ne puši. I mislim da je dobro što ljudi koji imaju svoje privatne biznise, znači šta god je u pitanju, bilo kakva prodavnica, bilo šta, advokatska kancelarija, ono što ne puši u svojim tim institucijama, zato što imaju klijente koji su nepušači. Znači, izađi, brate, napolje, i viđam tu gomile tetkica, prodavaca ovoga onoga, svih živi koji izađu napolje ispred svoje te prodavnice, tu zapale cigaretu. Ja vidim da narod to poštuje. Ja vidim da je narod sam po sebi svestan šta je okej, okay, šta nije, da nije potrebno sa ti njemu da udaraš koje kakve. E sad, a sad imamo kafane, disko klubove, kafiće, ovo ono, levo desno. Tu se puši, ne idi tamo uopšte. Svi koji ne puše, ne idite tamo. Jer ako ti smatraš da vas nepušača, koji ima mnogo, naravno, zaslužujete svoje mjesto, vi ćete dobiti svoje mjesto. Vi ćete otići u kafić gdje se ne puši. Gdje će pisati zabranjeno pušenje. E sad, ponuda potražnja, izvini molim te, ako nas pušača u jednom selu ima 1000,
I postoji jedan kafić. I svi mi pušači uđemo u taj kafić i svi mi pušimo. Ti ne možeš kao neko ko ne puši da zahtevaš od nas svih. Ti si 1%, nas je 99%. Vi 99% marš napolje, ja koji ne pušim, ja, to je moje. Ne možeš. Ponuda potražnja. To je to. Ali mi smo zaključili da je to štetno po zdravlje. Znaš kako me zabole? Šta ste zaključili? Ovo je privatan biznis. Čovjek je došao tu, tvore kafić da pravi pare. Njega interesuje novac. Njega ne interesuje socijalna politika, njega ne interesuje tvoje zdravlje, Jocino zdravlje, Perino zdravlje. On mora da plati porez, da bi naplatio porez taj državi, on mora da zaradi određenu količinu novca, ti ljudi koji imaju novca su pušači, the end. E, to je mene užasno nerviralo u Americi. Zašto ne postoje kafić, pored kafića, on se puši, on ne puši? Ne, zabranjeno je u svakom da se puši. I oni rade. Zašto? Pa narod se navikne. I neko sad uleći kaže, eto vidiš da možeš da se nauči pameti. Eto vidiš da, slušaj, to što si ti meni zabranio nešto, e ja i dalje to hoću da radim. I to što ja hoću da radim, tebe ne ugrožava. To nema smisla sa životom. To se desilo u Njujorku da u jednom momentu su rekli u parkovima je zabranjeno pušenje. Znači u svim parkovima u Njujorku su jednom, znaš, izlepili sve te nalepnice zabranjeno pušenje u parku. I sad ja gledam, ušao u park, nema nikoga, sedim na klupi, palim cigaretu i sad je to zabranjeno. Znači nema nikoga u mojoj okolini. Nikog živog. Priroda, vazduh, ide dim gore, ono ode. Niti možeš ti da osjetiš što si 5 metara pored mene, ni to što je 10 metara. Nema žive duše. On meni dođe i on kaže, ej, znaš ti je zabranjeno pušenje. To ti kažeš, znači te gluposti. E sad okej, da ja dođem i da pušim tu dečju igru, što oni igraju basket, pa ja pušim, pa da on meni dođe i kaže, nemoj da pušaš tu, zabranjeno je pored dečeg. Okej, deca se igraju, mlada pluća, sveža, ja sad dođem tu da ih trujem, to je okej, ali ja sam razuman čovjek. Ali ne, zato što od nas 1000 postoji jedan nerazuman koji će doći debili, pušit će tu pored dece, on mora da uvede zakon da zabrani nama 990 koji smo razumni i kad nema nikoga kod nas pušimo, e on dođe sad i zbog tog jednog debila napravi zakon koji nas sve skenja. I vi ste za to. E ja nisam. E, Anis, to ti kažem, to me razlika. I sad, društvo u kojem ja sad trenutno živim je po inteligenciji na mnogo višem nivou nego društvo u kojem sam živio 16 godina. Primetio to, ne primetio. Znači, mi možemo da dođemo i da kažemo, ovo je štetno, ovo ništa. E sad, kad ti ne bi prodavao 1800 drugih farmaceutskih proizvoda, hemije, koja ubija ljude mnogo više nego cigareta. Kad ti ne bi prodavao to, onda bi ti imao pravo da kažeš cigarete su loše po zdravlje. Zato što nemamo ovih još 1800 drugih stvari što ubijaju ljude što su štete po zdravlje. Ali pošto ti daš mogućnost, da kažemo zeleno svetlo, za tih 1800 proizvoda koji su jako štetni po zdravlje, ali su legalni, pošto je FDA approved, što kažu, a ovom jednom duvanu kažeš, da je loš po zdravlje, njega ćemo da zabranimo, onda si ti licemer. Ne znam što je dešao kod mene ovdje, prosi bili džbritari, sad neka ono, teška industrija tu, čujem neke mašinerije, nadam se da ne kopaju puteve. Ali tako ti je to na Voždovcu sad ali dana. Mada ovaj prozor što mi gleda, on je na ulicu koja nije baš na Vojvodi stepe, tako da ne znam kakva je to buka, ali ovaj moj mikrofon je moćan, on može sve da istrpi. Uglavnom, mislim da sam sa ovim videom, koji je verovatno duži, pošto ne gledam, kad radim te freestyle videe, ne gledam ni koliko šta traje, ni koliko minuta, pustim samo nek ide video, nek nešto ono kao
fora sa tim videima je da mi ne odlače pažnju. Kao što vidite, ovo je pešački prelaz, ljudi prolaze, zašto volim da idu unazad? Zato što mi je zanimljivije. Mnogo mi je zanimljivije kad ljudi idu unazad, kad automobili idu unazad, kad je sve unatraške. Možda sam ja u tom fazonu, ja volim unatraške. Kao povratak u prošlost. Pa ne, jeste se nekad pitali, evi ga, u životu svome, a šta ako je ovo pravilno? Vi svi živite život gde ljudi idu u napred. A šta ako postoji planeta gde ljudi idu u nazad? Kako idu u nazad kad su im oči u napred? Pa imaju senzore. To su ljudi roboti. Automobili, ne vozi ga čovek, automobil sam vozi, ti samo sediš i ideš u nazad. Ja sam zadnji put kad sam išao s ovim Sokol vozom, imaju ta mesta gde vi sad, zavisnosti kad sednete, u kom pravcu idete, nekad idete unazad, je li tako? Nekad gledate, je li tako, ispred sebe, neko sedi, taj neko ko sedi ispred vas, jedan drugo gledate, on ide unapred, da kažem, on ide i gleda, ali ja idem unazad, to jest leđima prema cilju, što bi rekli. Ponekad je sve to ono okrenut, je li? E, nadam se da vam je bilo zanimljivo, ako jeste i izdržali se do sada, lajkujte, prijavite se ako niste prijavljeni, dole u mom ovome opisu videa postoji gomila linkova prema drugim mojim kanalima, šta god već radim, u kom sam fazonu, ako vam se još nešto svidi, subscribe, što kaže ovaj, prihvatite me, lajkujte, potvrdite, i vidimo se sljedećom prilikom. Arrivederci.